sada ide ono glavno, a to je jagnječe pečenje. Imaćemo još nešto za predjelo, neke kuglice od sira, ali to će sve praviti moji divni gosti. Ona je i glumica i voditeljka. Mama troje dece, uvek raspoložena, vesela. Prošle godine smo bile u isto vrijeme trudne. Sada stomaka više nema, niko mene, niko nje. Ali dolazi nam sa dvoje divne dece. Treća još malo, to je beba. Sa nama je Marija Veljković i Đurađ i Rosa. Ovdje su svi slatki. Zdravo, princezo. Dobrodošla. Rosa. Rosa, mama Rosa. Čula sam da se zoveš Rosa. Zdravo, Đurađ. Zdravo. I zdravo, kako ti je frizura? Kućeš? Ćao. Zdravo, Marija, dobro mi došli svi ovako porodično. Hvala lepo. Marija, hvala ti što si došla sa decom baš na ovu uskršnju emisiju. Nema na u uskršnju, mnogo ste svi slatki. Kako si? Super. E, ti si tako lepa da bih htjela držala ovdje ispred, ali šta da radimo, Marija? E, ne, moramo da kuvamo. Moramo. To je naša životna misija. Jel da? Pa šta, pa znaš. Htele, ne htele. Drugari, vi ćete meni da pomognete da pravim neke kuglice od sira. Može? A naša mama će tamo da pravi ovaj glavni ručak. Marija, moja draga, prije nego što te pitam za trudnoća je dar, jer svi znate da Marija, pored toga što je glumica, kao što sam rekla, i voditeljka, ima i sa Kristinom Radenković sajt, to jest i Facebook stranicu, i Instagram, i YouTube kanal, blog, sve. Da. Molim. On je sišan, nema veze. Nema veze, neka te tu. Trudnoće dar se zove. Da. Vidim da ima sve više i više pratilaca sve i žena koje vole. Sve više i više pratilaca i moram da priznam da tvoja priča o trudnoći je jedna od najgledanijih videa. Pa što mi se znala? Da, da, da. Lepo, baš mi je drago. I podržavam uvek ovako kada... Ode ti. Sve, pusti se. Kada žene žele da pomognu drugim ženama. E sada, pre nego što nastavimo priču, ima tu i seminara i svega, tako da svi možete da se pridružite Mariji i svemu zanimljivom. Ajde prvo da krenemo sa mi uskršnjim ručkom. Pa znaš šta, za uskrs sam odabrala nekako jagnjetina, tradicionalno. Yes. Tu nam je ova rolada koju ćemo malo prvo da premažemo. Maslinovi mulje. To je jagnjeći but jedan. Yes. Dobro. Yes, onako fino. Ovaj... Nosi. Daj rosi. Tako. E, hoćemo ovdje. Može. Kako se teško snalazim u tuđoj kuhinji. A to je normalno. Pa. Misliš. I još ovako skocka na sve da. I kao praviš. Kuhinja ti je baš lepa i velika. I onda malo ruzmarina. Malo ruzmarina, dobro. Malo belog luka. Mm. Ko volim i baš volimo beli luk. Ma stari, ima tu dosta, da. Prirodni antibiotik. Tačno. E, i malo limuna. Odnosno limunovog soka, ne limuna. Dobro. Malo ćemo to ovako. Dobro. Da prvo premažemo naš but. A prvo da cijelog premažeš. Da, imamo tu ulje, ruzmarin, beli luk, limun. Tako je. Dobro. Čisto da ga malo ovako, da zamiriše. O, divno, divno. Izvini, Đurađe. A kakva ti frizura? Imaš i mašnu leptiris. Skrosi se s kockom. On se sredio. Jeli, Daso? Isi ti gladna faca u vrtiću? Da. Je li ima neki devojčica koje su zaljubljene u tebe? Da, dve. Dve čak? Kako se zovu? Sofija i Jelena. Gdje ti njega? Aha, hoćemo malo soli. Malo soli, dobro. Malo, da ne pipam prstima, su mi masni. Mrvicu. Još jednom ću te provaditi. Još jednom ćeš me, okej. I malo bibera, jel? Ne. A jesi ti rekao Nataši da si povrh svega i oženjen, je li, Đurađe? Da. Ti si oženjen? Da. Pa za koga? I ja sam oženjena. I ti si... Čekaj, a ko ti je žena? Sofija i Jelena. Imaš dve? Da. Vidi ti njega, dve žene. E, dobro, onda ćemo da stavimo malo... Dobro, sastavljaš unutra malo. Pa da. Suvih. Su mesnatih. Šta stavim? Kaži sreću moje. Šta je ovo? To je ulje, nemoj da diraš. Još argarepe. Prosto ročiš još argarepe. Ajde, još argarepice, dođi da uzmeš još. U redu. U redu. Ovi su mesnati proizvodi koliko je ima u stvari, je li tako? Pa da. Znaš, ovo je onako lepo da se malo zamiriši. Može malo buđolice ove, hoćeš? Hoće joj. Nećeš, dobro. Jer vidiš kako je meni natiša. A kad ide ovaj argarepa? E, posle. A posle, aha. Onda ćemo ovo da urolamo, znaš. O, što je to dobro, vidim, Marija. Dijetalno, samo
zdrava ishrana. A vidi, naročito za one koji su postili. Pa to ti kažem. Sad mogu da se počaste. Izvinite, ljudi koji postite danas, ali kao što si rekla, spremamo uskršnji ručak. Unapred, da bi imali vremena ljudi da... Napred, izvinjavam. Doručak, pa neko, možda i doručak, ne znam. Meni ću daći luk. Danas skoro svi poste, ali čak i oni koji nisu ceo poste. Ali zato u nedelju... E ovako, jedan deo ovako. Zavežeš kanapom? Da. E sad i drugi deo ćemo vezati. Sad ću ja da presečem, može? E, ne treba da se seče, sad čekaj malo kasnije. Da ga ja upletem. Da. Opasna si ti. Ovako. Aha. I sad ispod. Aha. Bravo. E, ali nisam navikla da radim ovako obučena, znaš. Pa, veru mi da znam. Dobro ti ide, evo, opet još jedan krug. Evo ovako, eto, odlično. Još jedno mi dosta. To je to, nema šta dalje. To. E, to je to. Mislim da sad možemo da isečemo i da je vežem. Evo. Ovako nekako. E, sad ćemo malo samo da je pržucnemo. Dobro. Baš da je pržucnemo. I izvali zlatu vodu. I malo samo da ovu šargarepicu isto pržucnemo, da. Pržucni. Koliko si često u kuhinji, Marija? Jesam dosta. Jesi previše, a? Pa nisam previše, moram priznati, u poslednje vreme mnogo radim i zaista mi je zadovoljstvo da mogu da im spremim ručak. Da imaš vremena. Ili večeru, da. Tako. E. Samo ti pričaj, sad samo prebaciš, jel? Ništa, prebacim i prebacim ovu šargarepicu, a kasnije ćemo dodati krompir koji je već malo obaren, znaš. A, obarila si krompir pa ćeš onda da dodaš, tek kasnije. Pa da, samo da se zapeče, u Bože. E sad, Marija, ova rolada ide da se peče. Ide da se malo ispeče i onda dodamo krompir. Krompir, malo kasnije. Pazite samo, ovdje je vruće. Ovdje ćemo da izvadimo ovu gotovu. Aha, okej. Evo, miriše nešto. Miriše, miriše, pravi. Boga mi, ruski ne prilazi. Ručak. Evo ga, tu je. Ho, ho, ho. I ja. Dakle, i rolada nam je gotova. Marija, tamo dok pravim ove kuglice da mi kažeš, Marija, za seminare, kada se održavaju i šta uopšte žene na njima mogu da čuju? Pa znaš šta, ovo je prvi krug seminara Trudnoće dar, gde smo mi nekako shvatili, mi delimo svoje iskustvo u okviru vloga Trudnoće dara. Mi smo samo mame, tako da mi smo prvi seminar imale u Novom Sadu, drugi u Beogradu, Novi Sad Kristiningrad i treći seminar. Sačekaj, sačekaj. Ne tu. Pogrešno radim, kaže mi. I treći seminar će biti u Zaječaru, u mom rodnom gradu. To je naravno besplatan seminar i tu žene, pošto je tema... Bravo! Evo te, sad sama uvaljaj ovdje. I tu je tema strah od porođaja i prvih 7 dana sa bebom, tako da trudnicama koje dođu prosto mogu da čuju predavanje ginekologa, anestezijologa i babice o dojenju, znaš. I da pitaju sve što ih zanima. Naravno, da pitaju sve što ih zanima. Posle Zaječara treba da idemo u Crnu Goru, u maju ili junu, a onda plan je da obiđemo sve veće gradove u Srbiji, ali evo, jedno po jedno, osvajamo jednu po jednu teritoriju. Odlično, svaka čast. Drage trudnice, pitajte Mariju i Kristinu sve što zanima, odnosno lekare, babice. Tako je. A vas dve ste tu. Vrlo zanimljivo sve pričate na vašem YouTube kanalu. Hvala. Nekako, onako baš opušteno, spontano i kao što jeste. Bez lažiranja ikakvog. Pa mislim da to i ne treba da bude nikakvog lažiranja. Da. Da je to ženama zanimljivo da im neko kaže da i ja sam umorna, da i ja nisam spavala, da i ja se nisam snašla. Tako je. Pravi salatu, Marija, da imamo komplet ručak. Pa ništa, ovo je ona, da kažem, deco, da kažem, ovo je osvežavajuća salata. Ja bih je pravila sa jogurtom u nekoj letnjoj varijanti, ali sada za Uskrs sa mirođijom i limunovim sokom i mrvicom ulja. Sedite slobodno. Bukvalno. Ovo je da se malo osvežimo od jagnjetine. Dakle, mirođija je glavni sastojak. Mirođija, prelepo. Znači, mirođija, limun... I maslinovo ulje. I maslinovo ulje, fantastično. Može, slobodno neka uzme. Može, može. Prebacujem i roladicu ovde, jagnjiću. Evo ga. Šta je to? To je meso.
Imamo ovde za predjelo kuglice od sira, umotane u... naših rukodela. Da, u susam. Imamo ovde čorbu jagnjeću, imamo sada i salaticu će mama da donese. I kolače. Cupcake, ovi isto uskršnji mafini, možete da nađete na receptu, recept na našem sajtu, pravili smo, pa možete da nađete. Ovde su i sovice koje smo pravili pre. Daj, Marija, uskršnji ručak, koji inače naravno sa porodicom i koji možete da organizujete i sami obeležite sa svojima, a mi ovde kao pokazni jedan ovako primer. Lepa ti je trpeza. Jel jeste? Pa nije moja, ovo je tvoja. Jel? Pa tvoja prvenstveno, ti si ovde pravila glavnu stvar. Ja sam pripomogla ovim nekim dodacima. Đura, ti, ja, Đura. Da vidimo, kako kažemo kada je Uskrs? Kažemo Hristos Vaskrsu? Da. Marija, hvala ti puno što si došla sa decom. Hvala tebi što si nas istrpela. Meni to svaki dan u kući. Tako. Razumemo se. Uzmi ceo, slobodno sreće. Slobodno, evo ti. Uzmi ljubavi. I tebi. I tebi.